Ćao svima i dobro došli. Trenutno igramo plavo-zeleni flash deck. Protivnik igra prvi, ova ruka je ok. Treba nam još jedan plavi source Field Mystica za Nisu. U teoriji možemo da spustimo Nisu četvrti potez, Field Mystica treći potez, imamo dovoljno da kopamo. Problem će da bude ukoliko se protivnik otvori previše brzo. Međutim, Field Mystic je opet sa druge strane i telo koje može da blokira. Da je ova ruka na playu, bilo bi mnogo bolja. Ali realno, ovaj deck nema svakako mnogo stvari koje može da radi drugi potez, sem Growth Spiral i Quencha, tako da mislim da ovo vredi zadržati. Jednostavno, kad igraš ovaj deck, možeš da shvatiš da ti si deck koji igra gomilu kantera i nekada jednostavno izgubiš jako puno tempa kada si na drovu. Ali probat ćemo to da predupredimo tako što ćemo da igramo kroz spirale i paradise mistike. Ovo je mono red deck, tako da mislim da uz ovu ruku nije mogao da bude gori matchup. A dobro, za sada nismo još pod tolikim pritiskom. Vidjet ćemo šta će na to da kažu Field Mystic i Nisa. Samo je potez da dođemo nešto opasno. O ne. O ne. Dobro, dobro, sada se radi. Uff. Ovo ne vredi blokirati ništa, prijemo 3 damage-a i molimo se dalje. Sa vedrije strane, bar mu je sad malo prazna ruka. Imat ćemo prilike da preširamo Chandru s ovim mistikom, da blokiramo svojim mistikom i vjerojatno da kantramo nešto ako ima bilo šta što ima haste. Ništa. Ovdje prilično nemamo šta da radimo, znači pass i counter. Pa da vidimo. Dobro, ovo vredi counterovati. Mislim, sve vredi counterovati, sada treba moj Field Mystic da blokira i da pritiska Chandru. Verovatno će da lupi još 5 damage, jebote. Uff. 1, 2, 3, 4, 5 damage prolazi sigurno od Chandra i od ovog sranja. Ali zato Chandra verovatno umire sada. Ostaje na 6 života. I imaš jednog Field Mystica, pa nemam nekog izbora. I da se nadamo da neće previše da bolim. Okej, okej, ovo nije strašno ništa, ili jeste. To znači da i Chandra preživljava. Okej. Sad da razmislimo. Teori možemo napadnemo Chandru sada. A vidimo što smo imati. Da li je bolje rešiti se Chandru ili Kalkida? U teoriji, ako se rešimo Kalkida, znači pustimo dođe njegov potez. Imamo Aether Gust, s ovim čudom može da rampamo sva bića. Ovdje imamo trade, ovdje primimo 2. Primimo ovdje još 2, padamo na 2. Ovo blokiramo s... ne. Znači, Kalkid i Chandra nas metaju. Ok, zapišete da pešem na potes. Napadnem s ovog Chandra. Figur prolazi ovdje par 1. 2. Kako pobediti ovu partiju, kako pobediti? Ok, ajde sad neka budi 5 poteza. Ako napadnemo ovdje Chandru, stvori 2 bića, napumpa ih sve, ja sam mrtav, tako. Znači ne mogu da previše na sebi da napadnem. Čekamo pre kombata da... ne znam šta treba da se desi.
Boston Cavalcade. Možda proba da odigra nešto, ne znam, nemam predstav, bukvalno. Možda neće videti da možda mu ubije. Ali jedna od onih situacija koja bi bila totalno drugačija da sam ne pojegu. Ok, imamo šanse. Imamo vrlo solidne šanse sada. Ovo je propustio priliku da nas ubije. To je greška. Ali vjerovatno ima nešto scary da odigra. Fuck. Growth Spiral. Counter Rock. Už dva tokena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je to. Dobro. Idemo na sljedeći game. Ok. Uff. Ova ruka ne obećava. Napravili smo, znači imat ćemo tempo advantage, imat ćemo dobre kantare i sve. Ako igramo protiv bilo kog deka koji igra zelenu ili crvenu, Aethergust i Brazen Barber su fenomenalni. Ako ne igramo, Aethergust je mrtva karta, imamo dve karte koje ne možemo da castujemo i možemo komotno zbog toga da izgubimo partiju. Da ova ruka ima bar jedan forest, zadržao bih je, ovako mislim da ne mogu. Dobro, ovo je dosta bolja ruka, dovoljno bolja ruka, da se ispravim. Šta je to što može da nas natera da poželimo da zadržimo negate? Ako igramo protiv kontrola očigledno, s tim što imamo mystical dispute koji može da nam progura ambushera. Ako igramo protiv nekog drugog deka, protiv kojeg negate ne radi ništa, ništa nam ne znači, a imamo svako mystical dispute kao counter za treći potez na krivo, je pak utnemo. Tako da bih ja ovo zadržao i vratio bih negate tove. Protiv nečega kao što je Tots Kauri slično, mystical dispute svakako radi, tako da nam negate ne znači ni tu. Ne postoji nijedan proaktivan non creature spell koji možda nas smeta, a da Mystical Dispute ne možda ga reši. Počet ću sa Islandom. Mada ne znam šta bih mogao da poželim da counteram prvi potez. Ali bolje biti siguran. Ok. Ovo mi apsolutno nimalo ne smeta. Ništa, pa ćemo dalje. Sada imamo i Brazen Borrower, Mystical Dispute. Imamo sve toolove koji su nam potrebni da preživimo dovoljno dugo dok se nešto ne desi. Season of Crow. Šta se dešava? Dobro. Ovo mi djelo je kao neki deck koji će da igra, tipa... kako se zove? Common 720, Rabbit Bite. Dobro, pretpostavljam da je ovo kazna zato što nikad ne igram i zato što nikad ne grindujem i zato što sam tipa u Silveru, tako da, tako mi i treba. Pes. Ovo čudo mi se ne sviđa, ne želim da uvuče karte, ne želim da skravije, tako da ću to da kantorem kako znam i umem. Ako hoćete napada, nek napada. Samo naprede. Jedan damage na Death Toucheru, ne znači ništa, Mystical Dispute counter. Dobro. Ovo nam nimalo ne smeta. E tako, sad imamo i Frilgistika, i Nightpack Ambushera, i Brazen Borrowera, koga verovatno ne mogu da zamislim scenariju u kojem ću da igram Breva 2.
Ali u svakom slučaju, ova partija već deluje kao da sve ide po planu. I dalje mi nije jasno protiv čega igramo, ali ono, bukvalno, ne želim da znam. Ovo je knight back ambusher, lagano. Ako ima da gubi, ima da gubi. Ako nema da gubi, ne gubi. Dobro, napad. Nema tu neke filozofije. Pes. Šta mi je važnije? Verovatno ima neki removal. Igra Season of Growth, igra biće se da je tačno, znači mora da ima neki removal koji ima veze sa fightom, koji su uglavnom svi sorcery speed, tako da ćemo da ostavimo Field Mystica čisto da bismo sačuvali Nightback Ambusher. Evo, znao sam, mislim, poče sačuvati šta ljudi igraju danas. U svakom slučaju, Nightback Ambusher je mnogo važniji kao dok je živ, tako da, neka. On može da stvara armiju 1-1 detačara, ja ću da ga napadam sa većim bićima, pa ćemo da vidimo ko će duže da izdrži. E sad. Da li igrati Paradise Druide? Mislim da... Ne. Jer ako on ima remove za Nightpack Ambushera, hoću da izvučem maksimalni value iz njega, znači bar još jedan token. Posle toga mogu da stavim par da izdruidi i da budem srećen. A ovaj step svakako da igram Brazen Borrowera. Mogu da skrajem dva, mislim da mi to još uvijek nije važno. Kada ispraznim ruku, onda ću moći da tražim, imati dovoljno mana da tražim druge pretnje. A za sada mislim da sam toliko ispred da nema potrebe da žurim nigde i da mi ovaj par da izdruidi ne znači toliko koliko ovaj vuk. Ohoho. Brazen Borrower. Odlično. Odlično. On možda blokira dva, znači... Ako nema neki remove za jednu manu, tipa... Šta postoji u formatu za jednu manu? Isfigaro ili legalno? Ne znam. U svakom slučaju, ovo bi trebalo da bude dovoljno za pobedu. Ukoliko kojim slučajem preživi land, imat ću i pair destroyer da slamujem, ali ovo isto neki slučaj preživi. Pa, ništa. Da vidimo šta ima. Mnogo mi je žao što ovaj random deck završio nekako u videu. A dobro, pobjeda je pobjeda, nećemo se žaliti. I ova partija je gotova, protivnik je odlučio da će da nas roupuje, ali sigurno ga je šta je zaslužio. Zapravo, ovakvi ljudi su problem, najveći problem u Magicu, iskreno. Igraš najgori mogući dek, izgubiš i onda si butthurt što si izgubio sa svojim lošim dekom. I onda dođeš i smetaš ljudima i sprečavaš da igraju normalno. E pa. Lord Razzle. Ok, ovo je cool ruka. Drugi potez counter, treći potez counter, Paradise Druid, Krasis da vučemo karte, trebalo bi da bude skroz legit. Jedni problem će da bude ukoliko se nešto podvuče ispod našeg countera. Da je ovo, da sam na playu, ovo bi bilo mnogo bolje ruka. Ali evo, to će se vidi ova slabost ovog deka, koliki je ogroman tempo swing za ovaj dek kada si na drogu. Tapovan land, idemo dalje. Da li ću ikad imati vremena da se utupam za Paradise Druida? To je pravo pitanje.
Da li su mi vredniji lendovi ili paradajz druidi? Verovatno mi je vredniji paradajz druidi. A lendovog možda povučeš. This game is easy. Idemo protiv nekog discard decka ili ne? Neki green, black, value, shit, šta god. Dobro, u svakom slučaju naš plan je jasan. Hunter, Counter, rampa i Krasis. Ovo će da mi diskartuje još jednu kartu, to mi se ne sviđa. Tako da ćemo sada Counteramo. Counter. Problemi, problemi, problemi. Ali kako da. Ovdje mi je dobro došao Brazen Borrower. Definitivno. Jer sam sada baš u problemu. Ne isplati se napadati. Nimalo. Da li se tradovati sa Fan Lurkerom? Blokirati ovog. Ili ako ne odradim ništa, može da se 3 mana odigra još nešto. Ok, najbolje da pustim. Ukoliko odluči da odigra nešto drugo, tu rođu da counterujem. Ako ne odigra ništa, izbacit ću Field Mystic kad imam kao blokera i da ga teram da troši svoju manu tako. Ok. Paradise Druid, vreme za jednog Krasisa što pre, hitno, inače će ovdje pravi problem. Knight of the Iron Legion nam je bukvalno izgubio partiju. Mislim, dobio partiju za njega. A ne znam, ko će da troši mana za Fan Lurkera, ja ne, ja ostajem ok sa tempom. I primam manje damage-a, tako da, ako hoćeš da se traduješ, traduj se. Ako nećeš poješćuti Fan Lurkera, ja sam ok sa tim skroz. Bukvalno mi treba Brazen Borrower pod hitno. Ili bilo što možda se meri s ovom budalom. Odvratan je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5, 5 Krasis. On možda ga napumpa na 6, 5. Ja mogu da ga double blokujem, ok, mrimo, mrtav sam. Ako nema, ako... Ajdemo, 4, 4 Krasis, 3, 2, on pumpa na 7. Ako odigram 4, 4 Krasisa, znači mora da double blokujem. Dobijem. Ok, ajmo ovako. Breeding po top 1. Krasis za 4. Uvučem dve karte. Prvo ću da blokujem, ako je blowout, to je blowout, to meni nešto da radim i to je to. Pa ćemo da vidimo. Ako ima removal, ima removal. Nema neke filozofije, ako ne, probat ćemo da se nekako provučemo kroz ovo. Ako potroši 3 mana da napumpa, to je dalje skroz legit, preskočio je potez, ja imam prednost na tabli, imam punu ruku countera i ovo je savršen scenarij za mene. E, super, sad mislim da smo na konju. Koliko mi mana treba? 3 mane, 4 mane za Field Mystica, 3 mana za Sinister Sabotage, imam sve, mogu i da napadam kao možda sam i par da izdruidim. Ona voli je to, jer se to nanose. Ne može. E, tako, sad imamo još brži klok. Kroz 4 poteza bi trebalo da gubimo. Tako da mi se ovo skroz sviđa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, a ne mogu da li. Ok, ovo je 5. Ko igra druida, to je 7. Da li se ja bojim ako imam double spell na sledeći potez? Znači, u suštini, da li može da provuče nešto? U suštini bojim se, da. Zapravo se bojim, realno.
Ako napad mistika pada na 15, imam par destruida, field mistika, to je 7, spustit ću ga na 1. Ok, hajde ovako. Uvijek ću par destruida. I napad ću ga samo sa mistikom. I onda ćemo da vidimo. Imam dva kantara za sljedeći potez. Ako sad treba. Imam postup kantar za još jedan potez. I ako ne spustim na 1. Treba dobiti. Da li još želim da kantiram? Da, ovo je bukvalno ubio klok. Sad sam u close out modu. Da. A ako probaš nešto da provučem, mystical dispute i... Uff, milina. Milina. Mystical dispute. Ovo je bio plan. Ako uspeš nešto da rezolve, uspeo je, ali... Mislim da bi sad trebalo da bude gotova partija. Dobro. Da li moj smetonin 8? Kantarujem. Kad ne kantarujem, možda napom pojedem Field Mystic. Ne pojedem na Embushera. Pojedem 7, pada na 1. Gdje je dalje na Sinister Sabotage? Ok, pokuđe. Ako probu da ubaci još nešto u play, partija je gotova. Crunch, da mi treba crunch, mislim da ne, ne znam da li može. Da li postoji nešto da košta manje od 4 mana ili 5 mana da možda me zajebe? Možda me zajebe kao za red. Realno može. Ako ne povuče land, da povuče KS vrat, ja sam izgubio. Znači, on nema land, vjerovatno. Čini mi se da nije odigrao land ovaj potez. Znači, ostavit ću dobro. Nije odigrao land ovaj potez, znači, nije povukao land. Znači, sljedeći potez neće imati land. Ako neki čudom top deko KS vrat koji ne znam i da li igra, ali, ako igra KS vrat i neki čudom ga top deko je sljedeći potez, ja ću mi vidjeti malo dovoljno da ga counterujem. Tako da, ok, ništa. All in. Mora da čampuje, pada na 7. I... Pada na 1, pardon. I ako ne povuče kaja spred, izgubio je. Dobro, ovo je bilo još lakše. Mislim da je to za sada. Vidjet ćemo se u sljedećem videu.